Pošto ljudi svaki put prekida kamera i kažem nešto ljudi poslednje, ali ne, ako ovi vidimo 50 lajkova, već adresata na licu. Tako da, eto, bilo danas novi klip, nadam se da su živili, ako jeste bacite lajk, šerite, subscribe, kliknite do zvonce da ne propustite još ovih klipova, komentarima nešto pišete, bilo što, daću vam srce komentare, veliki pozdrav!